Ljubav je slepa, ali i luda. Iva Grgurić pričala je ove noći sa voditeljem Oginom Amidžićem, a onda je na početku razgovora komentarisala svoj turbulentan odnos sa Stefanom Karićem. Iva i Stefan trenutno nisu zajedno, što njoj veoma teško pada. Glava mi je puna. Šta sam to napravila? Opet pitam se zašto ne posluša tatu Osmana koji mu govori da sluša sebe. Ako mu neko želi dobro, to je njegov otac. Ne znam. On zna najbolje. Nismo zajedno, ne znam. Danas smo imali i prvu komunikaciju. Pitao me da li mi trebaju jaja. Spustila sam loptu prema njemu, Vladimiru i Ivani. Mislim da ako želim dobar odnos sa njim, da ne mogu na tri fronta da udaram. Ne znam šta sam doprinela da on i ja nemamo nikakvu komunikaciju nakon predivne veze. Meni je svaki minut bio predivan, rekla je Iva. Mislim da je razlog nedostatak emocija. Blokirali smo naše emocije. Nema strasti. Spavali smo svaku noć kao brat i sestra. On misli da ja igram reality, ja apsolutno ne igram reality. Mislim na njega da jako deluju pitanja gledalaca, dodala je Iva. Iva je rekla kako smatra da je većini za drugara drago što više nije u vezi sa Stefanom, a onda je govorila i o svom odnosu sa Ivanom Šopić. Inače, Ivana smatra da se Iva zaljubila u Filipa Đukića, zbog čega su imale žestoke svađe. Moj odnos s Ivanom sada stagnira. Devojka je definitivno pogrešila. Desilo se to sa Jelenom, pa joj je poljuljano samopouzdanje. Desilo se sada i ovo sa mnom, gde ona misli da ja imam neke simpatije prema Filipu. Ona sada tu kopa, ja nju shvatam, ali mislim da to nije razlog da me vređa. Mislim da ona i ja nećemo više nikada imati taj odnos, niti spustiti loptu. Prijateljstvo sa Filipom neću prekinuti, izjavila je Iva.